Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i protekla nedelja je, ukoliko ste pratili, ja znam da jeste bila veoma burna ovako i na svetskom i na domaćem planu o tome šta se dešava u svetu i kod nas. Večeras razgovaram sa gospodinom Milovanom Balabanom, istoričarem i analitičarem, je li tako? Dobroveče, dobro i došli. Baš tako, dobroveče, hvala na pozivu i dobro, moram da kažem da mi je uvek drago da dođem kod vas. Sad sam htjela kažem, pa vi niste gost. Pa od prilike. Zapravo, nego ovdje smo, osjećamo se svi kao domaći, zato što se znamo toliko dugo. Stari prijatelj emisije, kako bi rekao moj prijatelj Bojan Panotović iz Novosadske televizije. Da, i da. Rekao još jednu zanimljivu rečenicu da vi hladne glave pristupate svim temama i da je sa vama ovako zadovoljstvo razgovarati. Ja moram da citiram sad kolegu da kažem da je potpuno prav. Tako je, on rekao, ako se vi slažete, meni je drago. Ja sad, mislim da i treba pristupiti hladne glave koliko god se to može u ovim trenucima. Mnogo je strasti. Evo, baš i odatle da krenemo. 21. novembar se približava. Reč je o kosovskim tablicama. Trebalo bi da počne kažnjavanje novčanog građana, nažalost, koji nisu zamenili registarske tablice kosovskim. Dakle, govorimo o Srbima. Da li očekujete da će uopšte doći do takvih mera? Evo, imali smo danas i slučaj da je Miroslav Lajčak, specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine, poslao Prištini novi predlog za rešenje krize na severu Kosova. E sad možemo da nagađamo šta tu piše, da li će tu biti neki zahtev za odlaganje. Da, mi mnogo što nagađamo u čitavoj toj priči, čitavom scenariju koji je, moram reći, ubrzan od ukrajinske krize, odnosno pritisci su veći. To vidimo najviše po ponašanju Kurtijevo. Ali da se ne varamo i da nije bilo te krize, to ne bi menjala pravac, čitav koncept rješenja te krize. Išlo bi u ovom pravcu možda malo ritmom slabije. Kada gledamo Srbe, vi ste rekli, Srbi se severa Kosova, dakle oni su sada u jednoj nezgodnoj situaciji. Ja bih napomenuo još od kad su Srbi napustili institucije, da je tu stvoren jedan vakum. Ja potpuno razumem napuštanje institucije, ali prosto taj jedan pritisak i to jedno gaženje svih sporazuma, pre svega Briselskog sporazuma, koliko god on, da li bio dobar, ne bio dobar, u njegovom tekstu piše to i to nije ispunjeno. Dakle, upravo zbog toga su Srbi napustili institucije kao jedan gotovo očajnički korak da pokušaju da izdisuju na neki način ono što traže. To nosi jednu opasnost u tom vakuum prostoru da ne postoje institucija. Evo sad vidimo da hoće da raspišu izbore, dakle, albanske vlasti u Prištini. I u tom kontekstu je Evropa svesna toga, sada dolazim na vašu, Evropa i Amerika, koja je praktično najbitnija u celoj priči uvek. I ja mislim da te inicijative baš idu iz Amerike, da se taj problem reši do 21. novembra, jer Kurti je najavio naplaćivanje kazni koje će biti 150 evra i to bi izazvalo dodatne tenzije, dakle, na jugu i južnoj našoj pokrajini. Nadamo se da do toga neće doći. Mi ne znamo taj predlog. Kao što ne znamo ni predlog prosto Francuske i Nemačke koji oni hoće da infiltriraju u Briselski sporazum. Pa Ana Brnabić izjavila, mislim da je juče ili preključe, da prosto ne može da se infiltrira neki predlog u Briselski sporazum da ispadne sad sledeća priča. Mi ćemo sada da damo neke ustupke, ne daj Bože one što će oni tražiti od nas, one najteže, a oni će kao da ispune zajednicu srpskih opština. To je već obećano, to je već dogovoreno, ušlo je u jedan sporazum, to treba da se ispune, a onda da se nastave eventualno pregovori neki oko toga kako se dalje kriza da se rešava i kako se dalje da se rešava čitava ta konstrukcija koja je zamišljena. Generalno, Amerikanci su najbitniji, mi se nadamo, ne znamo, kao što ste rekli, šta ima u tom dokumentu, ali vidi se po izjavama ostalih zvaničnika, podsjetimo i ambasador Hill čak je rekao da Priština treba da pristupi ispunjenju slova Briselskog sporazuma, da formira zajednicu srpskih, odnosno da dozvoli formiranje zajednice srpskih opština i treba ovo da odloži. Postoje neki planovi, koliko sam ja pročitao, neki 10 meseci bar da odloži, jer mi smo sada u situaciji prosto da se borimo da kupimo negde vreme u celoj ovoj nezgodnoj međunarodnoj krizi i ovim turbulencijama. Dakle, ostaje nam da se nadamo da će to do 21. da se reši, jer ne bi valjalo nikako, baš nikako ne bi valjalo da vlasti u Prištini krenu sa naplaćivanjem
kazni, to bi jako uzburkalo naše stanovništvo i onako već i diskriminisano i u najgorem položaju, moramo to da naglasimo, to je etnička i nacionalna zajednica u najgorem položaju u Evropi i kada bi se to desilo, a mi nemamo tamo ni institucije, prosto ja izražavam sumnju da bi država Srbija bila mirna u slučaju, ne daj Bože, eskalacije sukoba tamo, ali prosto zaista su nama i vezane ruke i u tom smislu ja se nadam, a mislim da to ide u tom pravcu, da će oni pokušati prosto da reše taj problem. Otud je sada i povećana aktivnost tih evropskih diplomata, predstavnika, šta li su već sve, kako se nazivaju. Tako da završavam s tim, nadam se da će to biti urađeno, jer jako bi bilo loše ako to ne bi, dakle, se prolongirao, pa onda bi posle videli kako bi šta. Jel kažete vezane su nam ruke, mislite u diplomatskom smislu ili to da Srbija neće moći da se odbrani u slučaju nekakve eskalacije, nekakvog nasilja ili sukoba? Pa znači kako, u diplomatskom smislu nam nisu toliko vezane ruke. Mi imamo diplomatsku u posljednje vreme često dobru, odnosno u ovoj situaciji najbolju moguću politiku, ali u bilo kom drugom smislu su nam vezane ruke. Ja samo kažem da ne bi valjalo da dođe do situacije, do eskalacije sukoba. Mi bi dovedeni tada bili pred svršen čin. Ako reagujemo, ne valja, ako ne reagujemo, ne valja. Ja se samo toga bojim. Dakle, u tom kontekstu ja mislim da to i Evropa zna. Tam gde vilaje situacija. Da. Da to i Evropa zna i da Amerika zna i da prosto i njima se to ne isplati trenutno, da ovde prosto podstaknu neko novo žarište. I zato govorim da mislim da će doći do nekog rešenja, iskreno se nadamo. Ne možemo biti sigurni, imamo loše iskustva, imamo eskalaciju nevolja tamo Srba, pre svega, dakle, ponašanjem Aljbina Kurtija, dakle, vlasti u Prištini, ali i podrškom koju ima iz Evrope i iz Amerike pogotovo. Sad, što se tiče ovo konkretno pitanja, mislim da je sada Amerika negde ta koja negde amortizuje i zauzdava. To je samo ovaj trenutak, ali i to je dobro da bar dođe do prolongiranja, dakle, menjanja tablica, a posle vidjet ćemo kako ćemo, šta ćemo. Treba nam svakako da i osmislimo strategiju i da prosto možda i zacrtamo neke nove momente u našoj politici prema našoj južnoj pokrajini, jer ispostavilo se da naša dobra volja, da to što smo mi praktično bili kooperativni, što smo pokušali da rešimo, da je to sve negde izigrano. Tako da, u tom smislu, eto, nadam se da će prosto ovo biti rešeno. Interesantno je da se zajednica srpskih opština prolongira konstantno i to ide na ruku Albancima, a da ne može da se prolongira, ne znam, preregistracija tablica, da se preti kaznama, dakle, postoje dvostruki aršini od početka. Jeste. Prosto nije pošteno. Da, upravo to i prosto svedoci smo toga. 10 godina je praktično prošlo uz Briselskog sporazuma. Zajednica srpskih opština, pazite, to nije nešto ekstra. Ali oni prosto ni to neće da ispune. Znači, ima tu jedna druga stvar jako bitna. Ako vi pregovarate s nekim i on neće da ispuni neke uslove, kakvi god da su, šta god, i on neće da ispuni ono što ste dogovorili, što ste stavili na papir i čega je garant Evropska unija. I Evropska unija tu ne reaguje. I onda dolazite u situaciju da mislite prvo, s jedne strane, oni su svi zajedno, čim on ne dobija nekakve opomene. A s druge strane, kako ja s vama da pregovaram ako vi ono što smo potpisali niste ispunili? Prvo to uradite što smo potpisali, a onda ćemo dalje vidjeti, pregovarati i vidjet ćemo šta možemo dalje da uradimo. I tu se jasno vidi zapravo uz koga Zapad stoji, jer se... To je odavno jasno, da, nažalost. ...ko diktira celu priču. Zanimljivo je da neki albanski mediji pišu da će biti odložena ova odluka i da će 18. novembra biti saopštena. Gledajte, ja isto mislim da će biti odložena, ali ja prosto videli ste koliko sam oprezan zato što smo x puta dobili sa strane Aljbina Kurtija i generalno prištinske vlasti. Dobili smo obećanje i dobili smo jedno iznenađenje. Kada svi vidimo da određen potez bi išao ka eskalaciji, koja nikome ne odgovara, koja ne odgovara ni njima. Dakle, kada vidimo to i očekujemo određeni potez, mi vidimo nešto suprotno. U stvari, povuče se neki potez koji vodi ka eskalaciji. I otuda negde imam dozu opreza da prosto nisam potpuno siguran, ali eto, nadam se i mislim i ja da će ipak ovo bar za sada biti
reši. I da će se politički predstavnici Srbije tako vratiti u instituciju ukoliko bude, dakle, ova priča odložena. Gledajte, i ovo na neki način ne valja. Ja njih potpuno razumem, ali, kažem, stvorio se jedan vakum, ne postoje Srbi u institucijama, što može biti opasno za te same Srbe. Evo da prokomentarišemo, danas je bio i trilateralni sastanak, znači predsjednik Vučić, austrijski kancelar i mađarski premijer Orban su se sastali da bi napravili jedan sporazum u vezi sa ilegalnim ulaskom migranata, i to jeste problem sa kojim se Srbija suočava, čini mi se, od 2014. još više. Pa da, od sukoba u Siriji praktično. Da. Pa evo, šta će to značiti u ovom trenutku za nas i koliko je ova priča ozbiljna s obzirom na to, evo, da je danas bio taj sastanak, dakle, ljudi koji nemaju šansu da dobiju azil će biti zapravo proterani. Evo, ja moram tu reći pošto s koristima, vidim da je korišćeno u medijima, tako da bukvalno će tako i biti. Znate kako, da, ta politika sa migrantima je negde s jedne strane pokazala pravo lice Evrope. Znamo kako je Mađarska dizala žice, kako su s druge strane na fonu i krilima jedne multikulti ideologije Nemci primjerili, ali bili su više primorani to da rade. I to je projekat i agenda jednih globalnih centara moći koji negde time raslabljuju Evropu. Mi smo svedoci jednog raslabljivanja Evrope time što je priterana, pogotovo Nemačka, da u ratu u Ukrajini, u krizi u Ukrajini praktično stane na stranu interesa angloameričkog faktora, odnosno britanskog i američkog, a protiv same sebe uvođenjem sankcija Rusije. Američka privreda zavisi praktično od jeftinog gasa iz Rusije. Dakle, u tom smislu je migrantska kriza. U Turskoj postoji nekoliko miliona migranata koji samo kada bi se pustili napravili bi neki haos u Evropi. U tom kontekstu, mislim, ovo je nova vest prosto, ali u tom kontekstu smatram da je dobro da države, pogotovo, znate, kad je Orban tu koji imao jako rigidnu politiku, mi smo imali zaista jednu, kako da kažem, odmerenu politiku. Neke stvari nismo mogli sprečiti. Migranti su dolazili i pazite, to su nesrsni ljudi. To ne treba zaboraviti. Treba ljudima pomoći. Ali kad vi, ako se vi prostrete da pomognete više nego što možete, onda ni onome ne pomognete, a sebi odmognete. I dolazi do zloupotrebe. I dolazi do zloupotrebe, da ne govorimo to. Jel? Dakle, ja govorim s našeg aspekta. Mi znamo šta su izbjeglice. Mi smo ih primili tokom 90. godina na stotine hiljada. Mi to znamo. A to su i pripadnici našeg naroda i prirodno da mi imamo empatiju prema njima. Prirodno da imamo empatiju i prema ovima, ali ako se nešto ne može, ne može se. I smatram da politika jedna koja će ograničiti taj, na neki način, priliv, koja će na neki način regulisati to da ne ugrozi funkcionisanje države, da u svakom slučaju je dobra i u svakom slučaju to smatram da je dobar potez. Sad vidjet ćemo još kako će se to razvijati, u kom pravcu će konkretni zaključci biti doneseni, ali u svakom slučaju smatram da to je negde potrebno, a nije slučajno što su se sastali. Može tu svašta da se desi i može tu svašta biti. Vidjet ćemo kako će se razvijati stvari. Evo da prokomentarišemo i teroristički napad u Istanbulu. To je nešto o čemu se priča i ne prestaje. Sad su svi u strahu, pa i u Srbiji ljudi, da li je sledeća Srbija, s obzirom na to da Srbija jedna od najstabilnijih država, zapravo ne samo u regionu, nego evo videli smo i kada govorimo o Evropi, prosto ovde nije bilo takvih, na svu sreću, dešavanja, ali posle ovog terorističkog napada bio je još jedan noćas, autobomba, reč je autobombi. Mislim, 8 ljudi je poginulo u terorističkom napadu, tako 80 je ranjeno, među njima je jedna državljanka Srbije. Da li je to američka poruka Turcima da se ne budu tako bliski sa Rusima? Da, gledajte, Turska je iskoristila ovaj veliki globalni sukob. S jedne strane rat Rusije i Ukrajine, ali s druge strane je to više dimenzija taj sukob, a druga bitnija dimenzija je to sukob kolektivnog zapada protiv Rusije. On nije vojni kolektivni zapad, ne ratuje vojno protiv Rusije, ali to je jedan moment gde se mnoge komponente hibridnog rata koriste da bi se pritisnula Rusija i vojna pomoć se šalje basnoslovnim količinama u Ukrajinu, i to je produžilo ovaj rat. Te sankcije koje je Zapad uveo Rusiji, Turska je iskoristila i pojavila se na ruskom tržištu. S druge strane,
Turci zaista to, igrajući između te dve karte, pokušavaju da vode nezavisnu politiku i da jačaju sebe. I to je Erdoganova politika praktično zadnjih 20, praktično koliko dugo vlada. I to on vešto radi. Ali ta politika nosi rizike. Suština ovde priče da su Severni tok 1 i 2 praktično nesposobljeni. Ostala je ta južna ruta, južni tok, odnosno turski tok, koji Rusi su javljali pre nekoliko da je pokušaj bio da se i ono nesposobi. Dakle, pazite, mi smo sada u ratu jednom ozbiljno, koji još nije eskalirao da bude vojni rat. Ali on je jedan ozbiljno gde sada onaj model ponašanja u međunarodnim odnosima više ne važi. Prosto je sad sve agresivnije mnogo. Sve mnogo... Prosto nikad nismo ni bili u ovakvoj situaciji. Nismo. Tako da ne može da se uporedi sa, ne znam, 90-im, sa drugim svjetskim ratom. Ne može. Prosto nismo. Pazite, 90-ih je... Ne možemo ni da predvidimo. 90-ih je jedna Srbija iskočila iz globalnog poredka. Sad to je jedna Rusija. To je sasvim neka druga priča. Koliko god da Rusija ima i slabosti svojih ovde, pokazuje i tako dalje. Pazite, Rusija je nuklearna sila. Rusija je sila, mislim, ne može da se poredi. Ni sa jednom državom, kamoli sa Srbijom. I, kažem, mi smo sada u jednom potpuno drugom narativu koji zahteva, pa ako se setimo, Duginova sjerka je ubijena. Mislim, mnogo ima tih podmetanja, tih napada i tih nekonvencionalnih načina borbe. I upravo u tom kontekstu je Turska jako bitna, jer ako se južni krak, južni tok, turski tok, ako se nam sposobi. Evropa je potpuno zatvorena i onda, ali, Evropa onda kao takva može na neki način da zatvara Rusiju, da se kontakt između ta dva sveta potpuno prekine. E sada, ono što je najbitnije, planovi su najverovatnije Turaka i Rusa da Turska počne čvorište praktično i da se Evropa snabdeva preko Turske, da Turska postane čvorište svih gasovoda i gasa koji će dolaziti, dakle, pre svega iz Rusije, ali i iz Azerbejdžana i tako dalje. Znači, ako se to prekine, onda je Evropa negde onesposobljena da ima bilo kakav kontakt sa Rusijom. Znate, kad je Napoleon uspostavljao blokadu, onda on sve te male države, kanzajatske gradove, sve ih je osvajao da bi sproveo blokadu ekonomsku koju ima prema Britaniji. I ovo je jedna slična situacija. Sve neke tačke koje postoje, kuda može proći, kuda se može narušiti i eskivirati ta blokada, sad kao na neki način da se pokušavaju onesposobiti. Dakle, u tom kontekstu se može gledati taj teroristički napad. Naravno, ja ne mogu da kažem 100% da je to, ali indikativno je da Turska saučešće od strane američke ambasade, od zvanične Amerike, ne prima. Ona kaže, nama ne prima. I oni kažu, vrlo jasno, kažu, to je vaše delo praktično. Oni, sad, to su uradili Kurdi, ali tu postoje razni mehanizmi kako će se organizovati. I čak oni još govore da ta je onda otišao u Grčku. Jel? Oni tačno kao da znaju da, kao nešto. Kao 2015. i 2017. kad je bila ona serija bombaških napada isto u pa Turskoj. Da, to, da, je, da, da, da. To su pokušali dakle istu priču. Gledajte, Turska je u NATO. I ona negde prati agendu NATO-a, ali, boga mi, na mnogo stvari je i ne prati. I to je ono što sam rekao na početku. Ona time pokušava, dakle, da igra sama. I ona igra sama. I Erdogan uspeva da igra u celoj toj priči. Ali NATO, kako god, na kraju krajeva, Putin ga je spasao od puča, praktično od ubistva. NATO je pokušao, odnosno Amerika je pokušao da izvede puč. NATO u ta politika ne odgovara. To je sigurno. Jer NATO hoće da ima lojalnog saveznika. Ne neko ko je čas ovima, čas onima. Ne neko ko igra za sebe, nego da igra. Znate, ako je jedna Nemačka disciplinovana, što sa Turska radi ili bilo ko drugi, što sad on ima tu da vodi neku nezavisnu politiku. On ima da vodi politiku. To je hijerarhijski poredak, gde su Sjedinjene Američke Države na prvom mjestu, Britanija na drugom. Znači, hijerarhijski poredak. Mi šta kažemo? To je politika i to je interes svih nas. Što to vama trenutno nije interes, to nema nikakve veze. Vi ima da slušate. To je suština priče. Turska nije takva i zaista su indicije, i kad vidimo ponašanje Turaka, zaista su indicije negde opravdane i deluju vrlo verovatne da iza toga stoji prosto jedan anglosaksonski faktor. A kada govorimo o Srbiji, s obzirom na to da Srbija neće uvesti sankcije Rusiji, dakle ima ovde dosta razloga da Amerika pošalje jednu preteću poruku. Gledajte, što se tiče i tog toka, on ide i kroz Srbiju, dalje jedan krak. U tom nekom kontekstu
se govori da je i Srbija čak u opasnosti. Ali ja ne bih rekao, pošto, znate, Turska je tu najbitnija u celoj priči i ja mislim da je tu dovoljna poruka Turskoj upućena, i ako se one sposobi Turska na neki način, ovo drugo sve je na neki način manje bitno. No bilo kako bilo, gledajte, kada je krenuo prvi put da se gradi Turski tok, on je miniran u Bugarskoj. Zašto? Zato što je vlada Bugarska bila pod velikim pritiskom i oni su pali. Mi tada nismo pali. Mi smo tada sačuvali tu jednu lojalnost, jer to je u našem interesu, jel? A bilo je u Bugarskom, oni su pali. Znači, možda, po meni će na Srbiju više, ako bude bilo potrebno, više biti pritisak. A Srbija ima čim da se pritiska. Srbija se pritiska s Kosovom i to je sad, vraćamo se na ovu situaciju. Okay. Naši ljudi na Kosovu, nažalost, pogotovo još kad su izašli iz institucija, oni su neka vrsta taoca tamo. Mislim, oni su uvek pogodni da šta god se negde traži od nas, da kao da se onda zapreti, prosto ostavit ćemo ih tamo na milost i nemilost praktično prištinskoj vlasti. Tako da, mi smo u jako teškoj situaciji, generalno ceo svet je u teškoj situaciji, ali ja opet imam nekog optimizma. Nismo uveli sankcije Rusiji, što je jako bitno. Zadržavamo taj svoj kurs koliko možemo u ovoj situaciji. Ekonomija nam nije uništena i dalje. Koliko god da je inflacija pogodila i nas, sve je pogodila čitav svet, koliko god da je pogodila... A još uvijek imamo struju i ne smrzavamo se, još uvijek. Da, imamo, dakle, ono što je jako bitno, zaista, to su bitne stvari, mislim, ljudi misle, to se podrazumeva, ne podrazumeva se. Na zapadu su 2, 3, 4, 5 puta skuplje sada računi za gas i za struju. Mislim, kod nas su isti, malo su poskuplje, 10%. Ali su plate malo veće. Pa jesu plate veće, ali gledajte, oni su imali iste plate, i pre tog poskupljenja. Dakle, njihov životni standard je pao. Jesu veće plate, ali njihov životni standard pao. E sad, kako će ići ovo naše, vidjet ćemo, ali za sada smo eto potpisali taj jedan deo, prilike 2/3 gasa dobijamo po toj jednoj povoljnoj ceni, kako ćemo ići ovo drugo. Ali gledajte, tu i Rusi sada prosto obeležavaju, jer ovo je ratno stanje. I Rusi obeležavaju ono ko im uvede sankcije kao neprijateljsku državu i onda nema gasa, ima gasa po tržišnoj ceni, a to je 5, 8, 6, 10 puta skuplja. Jel? Tako da, hoću da vam kažem da je igra sada voditi politiku na tankoj žici. Jako tankoj žici. To je hodanje po tankoj žici. A sa druge strane, suočavamo se s ovim nenormalnim poskupljenjima svakog dana. Jest, mislim da su ljudi sve nervozniji kada je reč o tome. Pa evo, eto i to da prokomentarišemo. Čeka nas teška zima, već smo u tome. Gledajte, ja kad komentarišem kao građanin i kad uđem u prodavnicu bilo koju, pre svega prehrambenu, ja ću kazati, ja, šta je ovo, šta ovi rade, mislim, kako su ovo cene, šta se... Ali, kažem vam, kad postavljam sam širu geopolitičku sliku i kad vidim šta se dešava i na zapadu, a onda na neki način pokušava se racionalno sagledati. Naravno, poskupljenja su skuplja. Gledaj, poskupljenja su sve više... Pa, poskupili su dosta životne namirnice, mislim, od onih najosnovnijih. Ali, pošto će ovo stanje najverovatnije potrajati u Ukrajini, ja se bojim da ne zvučim pesimistično, da to ne može ići bar jedno vreme na bolje. Da jedno vreme će to ići, ono što kažu mnogi stručnjaci za energetiku, ova zima će još nekako proći, ali ovo će se nastaviti, sljedeća zima će tek biti teška. Znači, gledajte, moramo biti, ja razumijem i nezadovoljstvo, ja sam nezadovoljan, ali moramo biti nekako realni u smislu da za svaku krizu možda ima i deo naše krivice, ali ovo je zaista sada jedna globalna kriza koja ne može nikoga mimoići. Ne može, gledajte, iz Nemačke se sele kompanije. Kažu da je plan da se deindustrializuje Evropa. Znate šta to znači za Nemce? Jer gledajte, ako je gas skuplji, oni prestaju da budu konkurentni, proizvode su im skuplji, oni prestaju da budu konkurentni. Onda su na neki način natrani da zaoštre odnose sa Kinom. A oni imaju kinesko tržište, Nemcima najbitnije, ogromno tržište i tako dalje. Tako da, ovdje vam kažem, kada je jedna Nemačka tako pritisnuta i kada se prosto sve razotkriva, kaže, otkrovenju se kaže, otkrovenje, apokalipsa znači otkrivanje i razotkrivanje. Ovaj svijet kao da se razotkriva sada. I u tom jednom razotkrivanju vi vidite tačno ko je gazda, ko je šef. Šef je preko bare, šef je dakle, na američkom kontinentu.
I tog šefa svi slušaju, ja sad uprošćavam, ali tog šefa svi moraju da slušaju mimo svih svojih interesa. Mimo, pazite, imaju zaista i jasni znaci da ti svi, čitava ta evropska struktura, birokratska, struktura u svim tim državama, ne može drugčije da rade. Oni bilo šta da istrče sa jednim razumnim predlogom, oni riskiraju svoju karijeru, možda čak i mnogo više. Otuda mi sad često pitamo, pa šta su da ovi Nemci, kako se oni ponašaju? Oni totalno idu protiv sebe, to je sve iracionalno. Jeste, ali prosto u jednom mehanizmu i u jednoj arhitekturi globalnog svjetskog poretka su Nemci tu dole. Mislim, mi smo još ispod, ali oni su tu i oni moraju da slušaju u hijerarhiji, dakle, one koji su iznad. To je to. I evo za kraj da prokomentarišemo samo i ove dve rakete koje su pale u istočnoj Poljskoj. Dakle, reč je ukrajinske. Prvobitno je bilo da li su ruske ili ukrajinske. Na kraju se ustanovilo da jesu ukrajinske. Iako Zelenski kaže da će tražiti istragu i da to nije greška Ukrajine, nego njihove protivvazdušne odbrane. Ma šta to značilo? Kako onda nije njihova krivica, ne znam. Predsjednik Ruskog savjeta bezbednosti Medvedev je danas izjavio da je to zapravo jedan hibridni rat Amerike protiv Rusije, da je to jedan uvod u treći svjetski rat, moguć uvod u treći svjetski rat, i te reči stvarno jesu sada ozbiljne. Jesu ozbiljne. Znate, ima jedna stvar. Amerika je pomogla Ukrajinu, ubrizgala oružje, išla sa planom da iscrpi Rusiju, da izazove unutrašnje nemire u Rusiji i svrgavanje Putina. Rusija je iz aspekta globalnog poretka, globalne elite, se pobunila protiv te hijerarhije o kojoj se govorio, ali ona je imala određeno mesto, ali to mesto su je sve više sužavali, gurali su je dole, i Rusija su u jednom trenutku rekla ne, Rusija je posebna civilizacija, ima svoje interese, ima ovo, ima ono. Znači, mi smo došli u situaciju da nama sada zaista preti zbog tog jednog agresivnog, pre svega, stava Amerike, koji je doveo sada u jednu jako nezgodnu situaciju. Zato to Medvedev izjavljuje, ne samo Medvedev. Ne može Amerika sad bukvalno da se povuče. Mislim, jako je teško to amortizovati i objasniti povlačenje. Znači, dovedena je negdje u situaciju do kraja. Rusija ne može da se povlače. Ovo je egzistencijalno za Rusiju. Rusija, ako se povuče, neće postojati. Putin će postati gubitnik. Izgubit će poverenje svog naroda. Dakle, i mi smo zaista došli u situaciju da ne smemo da pomislimo na eskalaciju, ali ne vidimo kraj. Ne vidimo prosto... Ali ne vidi se ni drugo rješenje. Da. Gledajte, postoje, kažu neki ispod stola i pregovori i kontakti i tako dalje. Ali, ta jedna situacija koja je trenutno na frontu u Ukrajini, sve ovo što je do sada rađeno, da ne govorimo propagandni rat, finansijski rat, to je sve hibridni rat, dakle, rat... I ona antiruska propaganda, ona rusofobija. Upravo to. I sad, znate, ako ste vi Putina nazvali Hitlerom, ako ste Ruse toliko ponizili, ljudi drugog reda, ako ste proterali Dostojevskog, proterali Ukrajincima, upumpali oružja, njima rekli, mi smo s vama do kraja, dok ne isterate Ruse. E sad je teško da se povuče i Americi. Rusija, kažem, ne može nikako. I to je ono što plaši. I to je ono što Medvedev govori. Ovo je konkretno što ste rekli za ove ispaljene rakete. Prvo su rekli da su ruske, ali to je onako... Znate, mi imamo medije koji su 95% prozapadni. Mislim, ne mislim sad na Srbiju. Srbija je čak još najbolja. Ona ima jedno i drugo. Ali vi imate u zapadnoj Evropi 100%. Naravno, u Rusiji imate 100% ruske, ali oni su i manji i kraćeg dometa i tako dalje. I vi sad, prvo šta se desi? Prvo svi kreću za svaki slučaj da optužuju Rusiju. To nije bilo toliko očigledno dok nije počeo rat u... E pa to kažem, ovo je vreme razotkrivanja. Znali smo. Jeste, ali ovo je vreme... Da, ovo je vreme razotkrivanja kad se sve jasno vidi. Znate, vi možete nekog gledati i vidite da je ovakav i onakav. Ali situacija određena daje da se on potpuno razotkriva. E sad ovo se razotkrilo i prosto kažem, mediji su prvo tako reagovali. Onda posle su čak Amerikanci i Zapad negde to amortizovao, rekao je da nije rusko, i onda se došlo do toga da je ukrajinsko. Sad, koja je pozadina? Šta je tu iza svega toga? To je sad zaista teško i razotkriti. Ali ima jedna
zanimljiva stvar. Zelenski traži istragu. On po jednom zapadnom modelu vođenja hibridnog i propagandnog rata, ako ste primetili bilo koju oblast, sad su Ukrajinci malo vratili, povratili su teritoriju, odmah je priča o ruskim zločinima. To mi znao vrlo dobro iz 90. kako je išlo. Znači, isti je tu model, ista matrica, isti... Samo što sad ne znamo kakav će kraj da bude i što će da se događa. Zato kažem, druga je priča, pošto je Rusija u pitanju. Vidjet ćemo kako će to sve ići. Ali hoću da kažem da je posle tolikog demonizovanja Rusa teško sada sesti i Amerikancima, teško sesti s njima i teško mi je kazati Zelenskom i Ukrajincima, sedite sada i pregovarajte i, na primjer, Krim zaboravite, ove četiri oblasti, ne znam, nemojte priznati, ali pomirite se sa faktičkim stanjem. Jer to se apsolutno ne poklapa i odudara od njihove agende, od njihovog stava koji je do sad bio, koji je bio agresivan. Ukrajina se bori, pa nije Zelenski to sam govorio. I Zelenski je aparačik jednog globalnog poretka. On je govorio, Ukrajina se bori dok Rusa ne protara potpuno. Što je, gledajte, nemoguće. To je prosto nemoguće. Ona može postići određeni uspeh, kao što je neke uspehe i postigla. Ali Rusi mobilizali 300.000 ljudi, sada treba da dođu. Rusija raspolaže velikim, ne samo nuklearnim, nego i konvencionalnim naoružanjem. Dakle, Rusija može ratovati. Prosto je nemoguće na taj način završiti rat. I zato kažem, suviše su strasti uzburkale da bi se to završilo bez eskalacije. S druge strane, kontrolisati taj sukob, ovo što se desilo u Poljskoj, je nešto što ne bi trebalo da se dešava. Znate, još 2-3 puta se desi tako nešto, više niko neće pitati ko je, šta je. Gledajte, rizik nuklearnog rata, to je nešto što gledajte, ovako negde visi u vazduhu. Gledajte, do nuklearnog rata ja mislim da neće doći, zato što ipak su dovoljno svesni jedni i drugi. Jer gledajte, Ukrajini se ne isporučuje oružje koje može značajnije da ugrozi na ruskoj teritoriji Rusku federaciju, jer znaju da bi to moglo da dovede do jednog jakog odgovora Rusije. Otud je Putin rekao odbrambeno na početku rata, ako se sećate, ko se bude umešao na toj emisiji, posledice će biti takve da, kakve nikada nisu bile u istoriji. To znači, naravno, on je optužen kao da on zvecka nuklearnim oružjem i tako dalje. Ne, on je rekao prosto, ako neko se upetlja ili umeša na jedan način neodgovoran, nemojte misliti da ću ja sedeti skršenih ruku i da ću ja voditi računa o čovečanstvu. Vodite vi, a onda ću voditi i ja. Otprilike, to je neka priča. Uglavnom, sve u svemu, ja kažem opet, mi smo sada u nekoj zoni i prostoru kad možemo samo da se nadamo, a zaista je kriza i opasnost kakva nije bila praktično od kubanske krize, možda čak i pre. Tako da ne možemo ni da sad zaključimo, da kažemo kako će se sve završiti, osim da se nadamo da će biti... Pa nadamo se. Molimo Boga. Najbolje, tako je. Šta ćemo? Pa jedino to je. Jedino to, da. To je jedino važno i jedino bitno što bi trebalo sada da radimo. Ništa, vidimo se naravno u narednim emisijama, da ne bude ono vidimo se dva puta godišnje, malo češće da pričamo. Pa ja sam tu uvek. I sa nekim možda malo lepšim temama. Može. Hvala puno. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.